Stečajni upravnik AH Mure 1. maj predložio je stečajnom sudiji da se prodaja imovine stečajnog dužnika AH Mura 1. maj metodom prikupljanja ponuda oglasi neuspešno. To je znači samo predlog stečajnog upravnika, a kao što ste i rekli, velika prašina se digla oko prodaje imovine upravo iz razloga što odbor poverilaca na čelu sa predsednikom odbora poverilaca nije odradio svoj zadatak onako kako zakonski propisi nalažu. Nigde u zakonu i o nacionalnim standardima ne postoji zaključak ili odluka da se ponuđaču dostavi zaključak da poboljša svoju ponudu. Prvo, ne znamo šta znači poboljšana ponuda. To može da bude od 127 miliona, 127 miliona i jedan dinar. Može da bude i 100.000. Dostavljen je zaključak ponuđaču. Ponuđač je ostao pri svojoj ponudi od 127 miliona dinara. Stečajni upravnik, postupajući po zakonskim važećim propisima, zatražio je ponovo, da kažem, uslovno ponovo, mišljenje odbora poverilaca i najverovatnije u tvom zahtevu dao i rok do kada članovi odbora poverilaca treba da se izjasne. Prošao je najverovatnije taj rok, s obzirom da se svi nisu izjasnili, on je, kao što sam rekao, predložio stečajnom sudiji da proglasi prodaju neuspešnom. Na sudiji je da odluči da li je predlog stečajnog upravnika zasnovan na važećim propisima, ako nije, on će odbaciti taj predlog i eventualno možda zatražiti dopunsko mišljenje odbora poverilaca. O konačnu odluku o tome da li će to biti uspešno ili neuspešno donosi stečajni sudija Privrednog suda.